Sused, jedno pitanje. Jel znate kaj je ovo? Ne vidim. Koja je to zemlja? Koji je to kontinent? Australija. Jel to Amerika, nije? A to je Antarktika. Mao, Bože mili. Daj malo ispričaj, kaj je Antarktika? Ne znam. Što je to? Kako? Što je to? Antarktika. Što je to? Antarktika. Pa ne znam. Antarktika je jako daleko. Nisam bio, ali čuo sam, mislim, da hladno i da to, da. Tako da. Pa šta će mi to? Ja. Ne treba mi, no. Šta bi još rekli za Antarktiku? Pa ne znaš, šta bi, nešto posebno rekao, ne ništa. Kaj bi rekli za čovjeka koji ide na Antarktiku? Pazite, pješke ide. Ako hoće iskreno, šta radi tamo? Za mene luđak. Uprostite. Pa vjerojatno me ovdje vruće. Svaka mu čast. Svakoj budali svoje veselje. Luđak. Šta bi radili tamo? Šta bi radili tamo? Mislim da te čeka ono puno sranja. Pa ja sam iz karate, pa ja to malo blokiram, znaš. Šta bi rekli za divlje pingvine? Jako je sličan pingvinima, pa će se prilagoditi. Ne boj se pingvina, neće te rastrgati, one su pitume i dobre životinje. Ja bih mu poručio da ostane tamo gdje je išao. Podupirem svakoga u njegovim aktivnostima pa da to mu u konačnosti čini zadovoljstvo. Da, treba ga podržati. Ja bi ga podržao u tome. Ako čovjek ima namjeru da ide, zakaj ne? Mislim da bi mi to svi htjeli napraviti, ali nemamo hrabrosti i nemamo mogućnosti, tako da ti to radiš za sve nas. Podržavam Davora zato što cijenim ljude koji su dovoljno hrabri sanjati stvari veće od njih samih, koji su pozitivni luđaci i da nema takvih ljudi možda danas ne bi imali ni kotač, ni vatru, ni današnju civilizaciju. Zato ljudi podržimo Davora i učinimo nešto da uspije u svom suludo hrabrom naumu. Sretan put! Sretan ti put, Davore. Čuvaj se. Sretan put na Antarktiku i vrati se živ. Davore, sretan put na Antarktiku. Davore, svaka čast i sretno.